Pa ja mogu prvo da počnem od toga što je pisalo u scenariju, da je to čovek lisica, čovek sa hiljadu lica, neuhvatljiv. Bok, ja sam Miloš Timotijević i gledajte moje 24 odgovora na 24 pitanja. Pa zapravo i nije bilo toliko teško. Prvo sam ušao kroz film. U filmu je vrlo jednostavna jedna linija, tipa koji prosto je tu gde jeste i radi to što radi. I već ga zatičemo u nekoj fazi kada je on, kada je taj posao već uveliko razrađen i da je on prosto u toj mašini u kojoj jeste. Bilo je samo par zahtevnih scena, ali to je nekako u razgovoru i dogovoru sa Avramovićem smo to uradili jako lepo i zato je film po meni imao takav toliki uspeh, zato što se Miloš prosto bavio svakim likom podjednako i do kraja. I zato mislim da nije bilo uopšte teško, a ovo sad ovde u nastavku serije baš bilo naporno, bilo je teških dana, ima dosta amplituda taj lik u seriji od vrha do dna, tako da bilo je naporno, ali sam ga nekako uspeo sam da uradim posao i čini mi se po reakcijama publike da sam ga dobro uradio. Pa ja mogu prvo da počnem od toga što je pisalo u scenariju, da je to čovek lisica, čovek sa hiljadu lica, neuhvatljiv. A po meni je onako pravi pokazatelj u stvari njegovog lika, ta scena sa Aleksandrom Berčekom u bioskopu, kad ga taj crveni pita Stupara, kaže, a šta si ti voleo da budeš kad ste si igrali, Partizan ili Nemac, Kauboj ili Indijanac, a on kaže, ja bih voleo da budem jedno i drugo, ja sam voleo da budem jedno i drugo. Tako da, malo ovo, malo ono. I nekako, to je negdje srž i ključ tog lika, ja ga tako i vidim i dan danas. Prosto bezličan, u stvari, suštinski jedan lik sa negde vrlo jasnom ambicijom, ali kao karakter, vrlo, vrlo prilagodljiv, kameleon s jedne strane, moralni kameleon pre svega. Pa, burne, jesu bile burne reakcije. Kad uzmete onako, gledate širu sliku, 90 i više posto je bilo pozitivno i sa pohvalama i sa komentarima. To je jedan mali broj ljudi prosto koji ne razume šta je produbljavanje lika kroz seriju, šta znači ta jedna linija, i onda su svi tražili opravdanja zašto je to u stvari napravljeno tako kako jeste, a ja to nigde nisam ni tražio opravdanje, a to kad sam pročitao scenariju, ja sam to prosto prihvatio kao tako i ja to prihvatam s razumevanjem negde, razumem da pogotovo u ovom trenutku kada se emitovala po prvi put serija Južni vetar, svi smo bili u karantinu. I razumem da su frustracije nekako isplivale putem poruka na internetu i društvenim mrežama, ali mene u stvari najviše zapanjila količina nepismenosti kod ljudi koji su to slali. I to je ono što mi je ključno, a nekako sam od uvek bio zabrinut. Znate, kad jezik nečiji počinje da se gubi, onda počinje da se gubi kultura, a samim tim sve ostalo. I to je ključni problem. Ja sam to video nekako kao simptom raspada društva. Meni je to na tom nivou, a ovo, šta drugo reći? Mislim, pristajem na to, tako je kako jeste, nije mi prvi put da se tako nešto događa, tako da razumem gde živim, nisam apsolutno nesvestan gde živim. Pa sa kritikama se nosim dobro. Ja kada sam počeo da se bavim ovim poslom, prihvatio sam da je kritika prosto deo mog posla.
ono što današnje vladajuće vladajuće strukture svuda po svetu ne razumeju šta znači kritika. Bez kritike i bez pitanja vi nemate poboljšanje, nemate progres. Tako da mene nekako sve liči na to. Ja se s kritikom nosim dobro, mislim, nema tu šta. Svakodnevno u našem procesu, kad radimo i kad snimamo i kad smo u pozorištu, sve se zasniva na kritikama i pitanjima. Tako da, to je prosto deo mog posla, ja nemam problem ni da pitam, ni da kritikujem, a ne da poslušam kritiku, pogotovo od pametnih ljudi i poznavalaca. Pa, prvenstveno mislim da je to jasan žanr. Ono što još od jugoslovenskog filma nismo imali na ovim prostorima, tako jasno određen žanr, sa jasnim likovima, sa jednom uzbudljivom pričom, sa gomilom nekih raznolikih likova. Tako da, sve to soundtrack koji je potrefio ukus mlade publike negde. Ima tu dosta, veliki broj, Miloš Biković kao glavna uloga. Stvarno mislim da ima tu dosta razloga zašto je Južni vetar imao skoro koliko mi, da li preko ili oko milion gledalaca u Biskupu. Pa da, u stvari to nije ni anegdota, to je u stvari jedna priča, možda će nekome biti zanimljiva. Kada smo počinjeli da snimamo, imao sam veliki problem sa kolegom, Slaviša Čurović igra tog inspektora, bila su dva inspektora u filmu, a kasnije samo Slaviša. I u scenariju je pisalo inspektor 1, inspektor 2. Mene to užasno nerviralo, ne možeš se nekom obraćati sa ej ili sa inspektore, nego moraš ga zvati po imenu, pogotovo zato što smo imali veliki broj scena. I ja sam pitao Miloša, dobro, šta da radim s tim, on je rekao, pa smislimo neko ime. Ja sam rešio važi i pošto sam znao da je on prosto čovek koji ide i tuče i bije umesto mene, on je prosto sila ta koja ide ispred mene i sa mnom, to ono, govori tiho i nosi psa sa sobom, pa on je taj pas, nekako sam pomislio, aha, pa batina je iz raja izašla, pa sam ga nazvao Rajko. I eto, možda je to, eto, moglo biti to da bude neka anegdota sa snimanjem. Znaš kako, ja sam radio sa hollywoodskim produkcijama, ali sve što sam radio, radio sam u Evropi. Ja do sada snimao, u Americi nisam. Imao sam premijeru filma u Americi, to je činjenica, u Njujorku, ali nikad nisam radio na hollywoodskom spravom, hollywoodskom setu, hollywoodskom studiju. To bi bilo, recimo, zanimljivo doživjeti. A ovako, pa to je, kako da ti kažem, set kao i svaki drugi, samo sa mnogo više pravila, sa više hijerarhije, sa mnogo većim budžetima i to je ono što nas samo razlikuje od njih. Jedino što sam primetio, ne, to nije samo kod Amerikanaca i hollywoodskih produkcija, već kod velikih produkcija sam primetio da je stvar u stvari u odnosu prema radu, da su te ekipe u stvari nije bitan samo reditelj i direktor fotografije i glavni glumac, već da od prve do poslednje karike u lancu, da svaki šraf u toj mašini mora da radi kako treba i tada shvatiš koliko je to, ako svaki naš set broj između 70 i 100 ljudi, njihov broj oko 150-200, mnogo više ima ovih, recimo, asistenata, imaš ono prvi asistent, drugi asistent, treći asistent, pa za svaki sektor imaš prvog, drugog, trećeg asistenta, kod nas eventualno imaš to za sektor režije, organizacije i produkcije. Tako da, eto, tu su negde razlike. A što se tiče Hollywooda, pa imao sam priliku da budem i u Kodak dvorani, Dolby, kako se to zove sada, Dolby dvorana, na dodeli Governor's Ball, u stvari, to je bilo jedno potpuno nerealno iskustvo,
ali pored takvih tih stvari ništa drugo se tu ne menja, ništa nije druga, mnogo drugačije nego kod nas, tehnologija je svuda ista. Pa da, moram bih da izdvojim, jako glumci vole da kažu da im je posljednja uloga koju su odigrali nekako uvijek najdrža. Ja ne bih mogao to da kažem, i dalje mi je najdrža uloga Petra Đokića u filmu Vlažnost Nikole Ljuce, zato što i dalje smatram da od tog filma kreće nekako moj preokret u karijeri i od tog trenutka ljudi shvataju. Ljudi, kad kažem ljudi, mislim na reditelje, producente i ostale kolege, da me prihvataju kao neko ko može da igra i glavne uloge, ko može da nosi film, predstavu i sve ostalo. I zato mislim da je to Petar Đokić iz Vlažnosti. Pa do tada praktično nisam imao kriterijum je bio daj šta daš, mislim, prosto kad si... Ljudi ne razumeju, misle da većina glumaca se bavi ovim poslom iz hobija, a upravo je suprotno. Mi radimo druge poslove, najčešće dešava se da bi preživjeli u pretežno uslužnim delatnostima, a ovo je nekako naš poziv glavni. Ja već 25 godina se bavim ovim poslom, ali tek zadnjih 3-4 godine sam došao do tog nekog nivoa da bih mogao da odbijem neki posao. A moj jedini kriterijum je da je celokupan scenarij dobro napisan. To je jedini kriterijum, da je lik koji treba, koji mi je ponuđen, da je dobro napisan. Ukoliko nije dobro napisan, a bilo i takvih slučajeva, recimo u Senkama nad Balkanom, ali onda reditelj i producent Dragan Bjelogrlić mi u tom trenutku rekao, pa znaš šta, ovo je jeste loše napisan lik, ali ćemo nekako se truditi da u toku snimanja ga poboljšamo što više možemo, i nekako mi je pokazao da mu je stalo. Poslušao sam ga i mislim da smo uradili na kraju dobar posao, tako da svaki zavisi, mislim, nekako nikad trudim se da ne biram uloge, nego trudim se da biram prosto celokupne priče u kojima ću da budem i da se pojavljam ako to je kako moguće, a onda gledam i lik, naravno, koji je dobro napisan, to je isto podjednako bitno. Pa upravo suprotno, znači najteži su projekti koji sam morao da radim, a koji su bili loše napisani, sa lošim rediteljima i tako, bilo ih je dosta. Moram da priznam, ne bih sad, mislim da bi ovaj intervju potrajao malo duže ako bi krenuo da ih nabrajam. Nemam najgori, ne mogu sad trenutno da se setim najgore, svakako, ali ih je bilo dosta, pogotovo u početcima moje karijere. Bilo ih je dosta, stvarno, prosto kad imate reditelja koji ne zna šta bi sa predloškom, onda vam je nekako i tužno i teško vam je da date sve od sebe, i sve to prosto je uzročno posledično s te strane. Pa dosta saveta, i najviše saveta sam dobio u stvari od svog profesora Milenka Maričića, kao i od profesora Branislava Mićunovića. Tu sam imao sreće, naš profesor nam je pokazivao s jedne strane zanat, a s druge je bio i filozof ovog posla, i onda sam uspeo kod njega da naučim u stvari najviše na početku, a u stvari da mi on postavi neku osnovu od kojih bi ja dalje krenuo. Jedan od prvih njegovih saveta je mi je rekao, nemoj samo nikada budeš ljubazan. Kad igraš ljubaznost, to je odlika amatera i diletanata. Tako da, eto, to je jedna od prvih stvari koje sam zapamtio za sva vremena. Bilo je posle dosta, naravno, saveta koje sam dobijao. Pretežno sam krao savete od stranih glumaca, gledao sam preko YouTube-a škole glume i razne zanatske. I moram da kažem da sam najviše krao od Michael Caina. Tako da, eto. Mislim, njegove savete sam nekako najviše prihvatao, zato što su užasno konkretni i korisni. Pa najviše volim da radim predstave koje su prosto, imaju jaku
političku poruku, dnevno političku nužno, ali neku političku poruku, bilo kakvu. Najviše volim politički teatar u suštini i time najviše volim da se bavim. To su najčešće off predstave i s te strane je to malo teže zato što se oni igraju mali broj puta, na nekim scenama koje nisu baš posvećene za mali broj ljudi, tako da... Ali ipak ja volim to pozorište mi nekako najdraže i prosto volim predstave u koje publika, ja volao takvo pozorište da odem, da gledam, kad odeš i prosto naučiš nešto novo ili promeniš svoje mišljenje ili te nešto natera na neko ozbiljno razmišljanje o društvu u kom se nalaziš. I to je ono što je meni najdraže. Ima dosta stvarno ljudi, naravno najviše bih volio da ponovim saradnju sa, recimo, sa Nikolom Jucom. To stvarno jedva čekam, pošto sam film Vlažnost je, kao što sam rekao malo pre u intervju, najdrža uloga i volio bih s njim ponovo da radim, a i pre toga smo radili tri ili četiri njegova kratka filma. To je jedan čovek, volio bih da ponovim saradnju sa Nevijom Arasovićem, kad tad, jer sam jako lepo sarađivao s njim na Comic Sansu, takođe sa Janko Popovićem Volarićem, združili smo se i postali smo veliki prijatelji, što mi jako drago. Uvek bi mogao da sarađujem ponovo i sa dragim kolegama ovde, sa Milanom Marićem, sa Tamarom Krcunović. Raduje me što ću ponoviti saradnju i što se sprema nova sezona Bese. To je ono što mi jako drago i što ću ponovo videti sve te neke drage ljude i ceo buljuk ljudi, ne samo iz Srbije, nego bukvalno iz cele ove regije, što ću ponovo videti veliki broj ljudi odatle. Tako da, volio bih mnogo štošta, volio bih uvek ponovo mogu bi da radim sa Aleksandrom Berčekom, sa gomilom tako nekih ljudi. To bi bilo super. Pa zavisi. Mislim da mali broj nas živi pristojno. Niko ne živi odlično od glume. To je sigurno. Mali broj nas živi pristojno, a svi ostali su ili na ivici siromaštva ili se snalaze. Iz nedelju u nedelju. Tako da mislim da glumac danas u Srbiji je prihvaćen, ali dalje se na glumca gleda kao na narodnog glumca. Evo pa po samim komentarima vidimo kad dete od 10 godina misli da ima pravo da ti piše uvrede, onda vam je sve jasno gdje mi danas živimo. Ali mislim da to nije samo u Srbiji, mislim da je to svuda ta danas na svijetu. Prosto nekako internet je dao ljudima priliku i društvene mreže su dale ljudima priliku da bez lika svog i bez imena i prezimena napadaju nekog koji je javna ličnost, koji stoji otvoreno pred vama, a vi prosto s nekom maskom iz mraka onako bacate paradajz njemu lice, mislim što se mene tiče bez razloga, dosta često bez razloga. Tako da, zavisi, kompleksno je to pitanje, od ekonomskog, socijalni status je tu meni najbolniji stvari, što se na naš posao i dalje gleda kao da smo u 950. i 960. godini, 1950. i 1960. godinama, tako da, dosta je čudno, ljudi kao da nazaduju, kao da ne napreduju u svojim razmišljenjima. Dosta je retrogradan proces taj koji uspevam da vidim i to me baš plaši. Pa da, pošto si mi ranije poslao pitanja, video sam ja to pitanje, dosta sam razmišljao o tome i mislim da bi to mogla da bude uloga u filmu Ničije dete Vukara Šumovića. Pošto sam pretežno kroz svoju karijeru
ili ono, bad guys, ono, loše momke, ili ono, kriminalce, sve te kriminalce, telohranitelje, policajce ovakve, onakve, pa i vojnike, odvratne najčešće, par dobrih samo. Nekako taj lik u ničijem detetu je najbliži meni, on je po vokaciji socijalni radnik, on je pun empatije, on ima svoj jasan karakter koji nije ni u kom slučaju onako agresivan kao osoba, radi sa decom, ja sam dosta dugo radio sa decom, tako da ima dosta sličnosti taj karakter sa mnom koji sam uradio u tom filmu, tako da eto, to bi možda bio najbolji odgovor. Pa gledam zato što mislim prednost pozorišta u odnosu na pozorište je, film ima tu prednost da možeš da prosto pogledaš sebe i da vidiš gde grešiš. I da ne to za, mislim, za film je kasno i za seriju uvek kad pogledaš, to je već kasno. Mi na snimanjima to možemo malo da iskontrolišemo, ali to u principu je stvarno osjećanje, posle određenog vremena imaš i neko osjećanje. Što se toga tiče, ali gledam da bih učio na svojim greškama, da bih učio o tome kako to, kako sledeći put prosto da budem bolji, što više mogu bolju, tako da gledam sve što radim, skoro trudim se bar da pogledam sve što radim. Ha, pa u godinama, u 25 godina razlike. To je ključna razlika koju vidim. Vidim da je to bio prosto jedan početak procesa osobe koju sam ja sad. Prosto nekako gledam na tu osobu kao na drugu osobu. Uopšte nemam gomila, ne bih uopšte mogao da povučem paralele između tog čoveka danas i ovog čoveka sada. Dosta sam radio na sebi i mislim da sam dosta toga uspeo da promenim kod sebe u odnosu na tog čoveka. Što isto se posle tiče, a i privatno što se tiče mog karaktera i nekako mojih navika i osobina. Pa nije teško. Nije teško, samo prosto kad dobiješ neko pitanje od novinara, ti prosto ne odgovoriš na to pitanje. I kažeš, ne delim privatan život sa medijima, privatan život, zato se zove privatan život da bi ostao privatan. A, pa, kod kuće se opuštam najbolje. U sedećem položaju, pogotovo posle predstave, posle naporne predstave, to je ono, kao, no, pa više nego odličan trening u teretani, zato što igram par predstava, stvarno imam dva naslova samo, ali obe predstave su dosta fizički zahtevne, tako da to je ono po sati i po do dva apsolutne aktivnosti i ne što ste fizički iscrpljeni, nego ste i psihički iscrpljeni i onda vam treba bukvalno da, što se kaže, da ne radite ništa. Tako da najdraži mi je da dođem kući i da prosto pustim nešto na TV-u, neki laki sadržaj i da prosto gledam kroz njega, to mi je najlakše. To čak i tako i posle snimanja, a ukoliko nije ono, 3 ujutru, 4 ujutru, u tom slučaju se opuštam u krevetu u spavanje. Pa slušam baš različitu muziku. Ako je negde moj ukus, onako šta volim baš da slušam, to jeste i za opuštanje, što da ne. To su više one, sad već, bože, stare dobre. Massive Attack, recimo Tricky, Bjork, volim Radiohead.
to je, a za opuštanje volim i recimo italijanske kancone, što da ne, volim i francuske šansone. Ove, volim da slušam baš raznu muziku, ove, slušam skoro sve osim narodne muzike. Ove, volim i domaću muziku. Kad kažem domaću, onda mislim bukvalno na regionalnu muziku. Od Makedonije do Slovenije, sve slušam. Trudim se da koliko god mogu da ostanem negde u toku, ove, jer mislim da glumac mora da ostane u toku i pratim. Trudim se da pratim i regionalnu muziku, malo italijansku, malo. Ove, pa čak i grčku, što da ne. Tako da, ima razne, baš razne muziku slušam. Zamišljam uvek neko grčko ostrovo, prilično što pustim moguće, ali opet ima ljudi, znači da nije ono pusto ostrovo, nego da prosto ima mali broj ljudi sa nekim, recimo, pustim plažama, to bi bilo super. A na plaži ako nam više od petoro ljudi, to bi bilo idealno. To je moj idealan odmor. Ovaj, i o tome sanjam preko cele godine. Evo ove godine opet neću stići dole na more, prošle godine nisam bio na moru, ali nadam se da ću sledeće otići. Nadam se, to je jedina stvar koja me stvarno opušta, to je more, odlazak na more i isto mozak na otavi, kako mi kažemo. To je najbitnija stvar za opuštenje. A, pa lepo, kvalitetno moram priznati. Prosto dosta, kad radite, nemate dosta vremena za filmove, za serije, pogotovo ne za serije, za filmove se još i nađe vremena, za serije se nema vremena. I sad nekako sam krenuo da binđujem gomilu serija koje nisam stigao da pogledam, i što starih, što novih, tako da baš mi je drago što bar u ovo vreme koristim da to nadoknadim, a onda kad sve ovo prođe ću moći prosto da puknem po radu i malo da zapostavim gledanje televizije. A, pa ne znam, šta vas zanima? To je pitanje prilično neodređeno. Da li vas zanima klasično nešto što niste stigli da pogledate ili nešto novo? To me zanima. Što se serija tiče, pretpostavljam da su nove serije. Ako pitate za nove serije, evo, počet ću od pre par godina, znači Twin Peaks, ako niste gledali Davida Lynch-a, pod obavezno. Onda malo nešto novije, recimo Leftovers, onda Watchmeni su odlični, novi. Ima svašta nečeg novog, baš dobrog što se serije tiče. Ali Years and Years na BBC-u, BBC-eva serija odlična isto. Gledam, ono, kad je lakši neki sadržaj, onda pustim How to Get Away with Murder, tako. A što se filmova tiče, pa nekako ja volim razne filmove, od recimo The Network iz 76. Ajde počnemo da ne idemo predaleko, baš 76. pa onda možemo Strah izjeda dušu, nemački film, fantastičan nemački film. Onda idemo malo kasnije, recimo Betty Blue, pa recimo i što da ne, i Blade Runner. Prvi deo, a od novih filmova, pa evo, ja sam pre neki dan sam pogledao iz 2000-te odličan film In the Mood for Love, Wonga Kar-wai-a, to mi je jedan od omiljenih filmova, onda recimo Parazit, ako niste gledali, to je isto azijski, fantastičan azijski film, ima dosta filmova, ja u principu uvek nudim ljudima i govorim ljudima kad god pričam o ovom, ovako nečemu, da gledaju autore i da prate autore koliko moguće, jer reditelji su ti koji onako nose priču i vode priču, tako da ne glumci. Pa, kao što sam rekao već u nekom od ranih odgovora, to je svakako Besa, druga sezona Bese, tome se baš radujem, nadam se da ćemo ući u snimanje po planu kako je trebalo, još uvek se piše scenario, tako da nadam se da ćemo negde krajem leta valjda početi da snimamo, ali to nije ništa sigurno, pošto vidite kakva je situacija, dosta je napeto i neizvesno, tako da nadamo se da će se to, da će prosto krenuti u produkciju uskoro i u snimanje, da ćemo ući svi.